Prvo što ću raditi, iseći ću 5 suvih šljiva. I sečene suve šljive stavit ću u secka. U secka dodajem i 100 g oraha. I dodat ću 3 kašičice semena bundare. Pa ću sve ovo usitniti. I sve ću ovo preručiti u teglicu. I treba će mi med. I dodat ću 3 kašike meda. I sve ću ovo promešati da se lepo sjedini. I ovako pripremljenu smesu uzimate po 1 kašičicu ujutru i uveče. Zatvorite i čuvate u frižideru. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!